Kako je došlo do toga uopšte da ti radiš sa CIA-u? Znači, momak iz Srbije, ti živiš i dalje ovde, je li tako? Nisi se ocelio tamo? Da, ja sam, može se reći, patriota koji brine o svojoj zemlji. Međutim, ja ne znam koliko je bitno za Srbiju u ovom trenutku da se jeli prave protesti i rade revolucije i ostalo, jer ne mislim da je toliko država problem koliko su problem ljudi. Evo, jedan prost primer za ovo. Ljudi na Balkanu se uglavnom žale na zaradu, je li tako? Jasno da to nam je najveći problem pare. E sad, naravno, ljudi, pošto uglavnom nisu open-minded, njima nikada nije palo na pamet da je moguće zarađivati kao freelancer ili preko interneta. Znači, ti gde god da se nalaziš, uzmeš svoju kršinu od laptopa, kontaktiraš nekog biznismena sa LinkedIn-a, kažeš mu, ej, ja imam skillove te i te i te, jel mogu ja nešto da uradim za vas? I ako nema nikakve skillove, kaže, ti nama ne trebaš, čao, vidimo se. Ako imaš, onda kaže, aha, dođi ti da radiš sa nama, treba nam to, to i to. Jel može ovo da se uradi, jel ne može ovo da se uradi, i to je to. Jasno, da, poslovi imaju na internetu, može se zaradi novac. Znači, hoćeš da kažeš da su ljudi u stvari nesposobni ovde? Da, to je bila moja poenta. Ne nesposobni, ali neinformisani. Ja mislim da je marketing... Pa dobro, ko treba da ih informiše? Pošto je fun fact da naša zemlja nema ni jednu nacionalnu televiziju osim Nove i Prve, ali Prva je sada prodata, tako da ni Prva više nije safe. Šta je Nova? Mislim da ni to ne postoji. Nisam siguran, nisam gledao jer ja ne koristim tog provajdera trenutno. SBB koji je provajder... Aha, to nije onda nacionalna televizija, to je kablovska, znači to ne mogu da vide ljudi kući koji imaju receiver i to. To ne mogu da vide ljudi koji nemaju od određeni broj novca da finansiraju takve pakete i... Pa taj nije kvalitet. Paket, nego jednostavno u selu nemaš to kablovskog operatera, to je samo po gradovima. Da, i to je problem i zato mislim, i naravno, Peterson, lik koji je bio, imao visoke pozicije u Pentagonu, je sada došao ovde da širi mrežu i njegov je SBB. Tako da cenzura na SBB platformi postoji u tipu kontenta, ali ne u tipu da ti možeš da pristupiš nekoj informaciji. Znači ti ćeš ukucati kako napraviti nuklearku i niko neće da te dira za to, međutim ti ćeš dobiti mark, aha, ovaj lik je hteo... Ovaj gladak da radi, a? Ovo će krenuti neko da te prati tamo, a? Da, tako Parkira da se crni džip ispred kuće odjednom. Mislim da je to veoma efikasna ideja. I da oni znaju što rade svoj posao.